tako što klub Partizan biće domaćin u trećoj i četvrtoj utakmici polufinalne serije ABA lige. Utakmice su zakazane za subotu i nedelju, obe sa početkom u 21 čas. Pre nego što reč damo treneru Dušku Vujoševiću i Milanu Mačvanu, obratit će vam se poslovni direktor kluba Mlađan Šilubad oko samih tehničkih detalja organizacije ovih utakmica. Dobar dan svima. Neću vas puno zamarati sa ovim detaljima i hteo sam da kažem par informacija. Kao što znate, za prve dve utakmice nije bilo razmene karata između nas i Crvene zvezde. Iako smo mi hteli da razmenimo karte, a i isključila njihovo zahtevanje da nema razmene karte, izašlo je tako da praktično u hali nije bio maltene ni jedan navijač Partizana. Isto tako smo odlučili da i mi napravimo ovu istu organizaciju. Karte su podeljene našim navijačima. Imam informacije da čak neki ljudi koji su imali karte, a navijali su za Partizan, da su zamoljeni da napuste dvoranu od strane žandarmerije. Tako da, pretpostavljam da će isti aršin biti upotrebljeni za ove dve utakmice za koje smo mi domaćini. 2,5 sata ranije će biti otvoreni ulazi, bit će puna hala, tako da imam sam potrebu samo toga. Hvala. Hvala. Milane, tvoje očekivanje pred ovaj naredni susret sa Crvenom zvezdom? Koristio priliku sada da vas pozdravim. Prvo, što tiče utakmice, očekujemo težak meč kao i radi u pitanju svaki derbi koji smo do sada igrali. Očekujemo i reakciju Crvene zvezde koja ima odličnu ekipu, igraju dobro, tako da nadam se da ćemo mi pred našim navijačima odigrati bolje nego ovu prošlu utakmicu i nadam se pobedi. Hvala, Jelena. Gospodine Naravno, svaki susret između Crvene zvezde i Partizana je sam po sebi, bez obzira da li je posredno sredstvo za neki plasman u Euroligu, osvajanje nekoga trofeja ili neki kao manje važan meč, opet svaki za sebe je izuzetno važan. Angažuje onaj neki emotivni deo i kod navijača, pa i sami tim kod igrača, jer se ne posmatra kao neki, kao bilo koji drugi susret. I igrati u dva dana, tako dve teške utakmice je nešto što je stvarno na nekim prevazilazi granice nekih mogućnosti. Ovaj susret koji ima van toga je veliki značaj u smislu plasmana za Euroligu, sigurno još više čini ove utakmice složenim i teškim. Mi ćemo pokušati da igramo bolje nego što smo igrali u prethodne dve utakmice. Znamo Zvezdine kvalitete i izuzetno ih poštujemo. Znamo da će dati sve od sebe da reaguju i da rezultatski vrate seriju u svoju prednost. Je li neka blaga prednost ovog momenta, s obzirom da su dvije utakmice igrane na domaćinstvu Crvene zvezde, a rezultat je 1-1, neka vrsta brejka je ovog momenta neka određena prednost na našoj strani. Ali utakmica će biti, naravno, jako teška i trudit ćemo se, dajući
svoj maksimum, da dobijemo susret. Hvala. Na redu su vaše pitanje, izvolite, naravno molim vas da se predstavite pre nego što ih postavite. Rada Nikolić, pitanje za gospodina Žilobana. Jeste već obavili neke, jeste već imali sastanak bezbednosne prirode, koliko će biti angažovano članova obezbeđenja, jer ovo je utakmica posebne težine? Jeste, kao i do sada za svaku utakmicu visokog rizika ili je ligašku se pravi sastanak bezbednosti. Sastanak je bio danas u 11 časova na stadionu Partizana sa policijom, žandarmerijom, članom Crvene zvezde, tako da uobičajene mere se preduzimaju. Broj redara isto uobičajen za ovakve utakmice koje nose visoki rizik, tako da nije nam prvi put da organizujemo ovakve utakmice. Hvala, sledeći pitanje. Za Milana Mačvana, da li je možda sad, da li sad možda osjećaš još veći pritisak zato što se igra pred navijačima Partizana i da to ne bude, da li se bojiš da ne bude slučajno kontraproduktivno? Pritisak je normalan kad su ovakve utakmice u pitanju, a mislim da ekipa nema strah, igrali smo mnogo puta ove godine pred punom halom i našim navijačima, nadam se da ćemo iskoristiti tu njihovu energiju na pravi način. Hvala. Da, znači isto pitanje. I na prvoj i drugoj utakmici pokazalo se da je početno vojstvo ekipe bilo možda na kraju ispunjenosno. Koliko je važno za vas igrače taj početni pristup kada dobro krene, mislim, na ko za samo povezanje i da li to kopijenje sve utakmice? Utakmica traje 40 minuta, ne zavisi baš sve od početka, ali sigurno da svi vole da krenu dobru utakmicu. Nadam se da ćemo mi biti spremni i motivisani da otvorimo meč dobro i svakako da je to bitna stavka sutra. Hvala, sledeće pitanje. Ja sad ću još jedno. Iako se dobro poznajete, čini se da ste opisali meri taktički iznenadili protivnika na ovoj drugoj utakmici. Da ste taktički iznenadili protivnika na ovoj drugoj utakmici, da ne ulazimo sad u detalje. Da li može biti neki... Da li može biti neki novih iznenađenja, odnosno da sad očekuje odgovor protivnika, ili očekuješ da utakmica u ovoj drugu, treću, tako da reše pre svega bolja koncentracija igrača i individualni kvalitet pojedinaca, kojih je dosta i nemaju druge strane? Pa i jedna i druga ekipa pokušavaju da načinom igre naglase svoje kvalitete i da prikriju neke određene mane i slabosti u igri, da obrnuto rade sa protivničkom ekipom, da njihove kvalitete, kako da kažem, naprave neku vrstu restrikcije i da naglase možda pojedine stvari koje su slabe, tako da to i jedna i druga ekipa radi. Kad dođe ovakva utakmica, ono što je presudno, to je raspoloženje, motivacija i kvalitet igrački te večere na neke druge genijalne ideje. Za Milana, ako može pitanje, ovo igranje dan za danom, koliko je na kraju ispalo teško i da li će biti teže sad još drugi put, da kažem opet dve utakmice dan za danom, da li to stvarno predstavlja problem ili možete da se nastavite s tim? Pa, u svakom slučaju jeste teško igrati dan za danom, pogotovo kad su derbi utakmice u pitanju. U svakom slučaju mislim da je pravednije nego što se Final Foura tiče prošle godine, tako da igra se 3 pobede, to je to. A za ove druge dve utakmice, ne znam, to možemo pričamo kad se završi, pošto ne znam kako se osjeća. Hvala, izvolite, naravno, pitanje. Nemate više pitanje? Ne znam, da li je utakmica, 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 da li je utakmica,
Možda se vidite do break odbora na da je do dobro ove utakmice vrlo tesno. Možda i do onog nedeljka do Polanjanja i eventualno Majstorice. Nisam gledao ove utakmice misiono zato što organizacije dolaska na u Pionir i sve pripreme, koncentracije za naše utakmice. Onako informisao sam se kako ide rezultat, nisam gledao, tako da u svakom slučaju ova dva tima su veoma kvalitetna i sigurno ne bi bilo neko iznenađenje da se Devita dobije narednu utakmicu. Samo ste gledali. Miloš Vjanović, Kurir. U prvoj utakmici zaustavili ste Bojana Marijanovića. Tu može da leži ključ i za treći četvrti meč. Pa, Bojan jeste limitiran na utakmicama timskom odbranom. Znači, otvarajući neke druge rupe u odbrani. Sigurno se očekuje i neka njegova reakcija. Maksimalno sresređena upravo na zaustavljanje njegove igre i to nikako nije samo individualna zasluga ili njegova slabija prezentacija nije posljedica njegove glede partije u smislu da je to nešto neobjašnjivo, to je prosto izazvano načinom što je timska odbrana postavljena u tom smislu, koja opet otvara neke druge koncepcijske rizike i sad je pitanje do drugih igrača će li je i koliko iskoristiti. Hvala, radostno. Zdravstveni Milton. Dobro. I Milutin? Pa mislim, oporavio sam vam imao zagrebana mu je bila rožnjača, što je, mislim, nevjerovatno neprijatno i bolno. Nije mogao da otvori oko do podneva sutra i to je urađeno kad mu je stavljeno meko terapeutsko sočivo. S druge strane, srećom, ta rožnjača se dosta brzo regeneriše, ne njegova, nego svačija i mislim, nije idealna situacija, puno bi bolje bilo da do te povrede uopšte nije došlo, ali kad kažem dobro uslovno šta je sve moglo se desiti i kako izgledalo. Hvala, Dani, uzijem. Ja bih iskoristio samo prisutstvo gospodina Šilova, da ako mogu njega da pitam. Bilo već neke priče i to pre par meseci, ne bih da prejudiciram naravno što će biti u ovoj polufinalnoj seriji, međutim postavilo se pitanje Evrolige i njenih finansijskih zahteva po pitanju učesnika već od naredne sezone. Pa bih samo želeo da vas pitam da li ste upoznati sa tim i da li je klub već nešto radio po tom pitanju ili eventualno vodio neke razgovore sa Evroligom, upoznao se sa tim novim pravilima takozvanog finansijskog fair playa i uslova koje Evroliga postavlja. Dobro, ne bih puno dužio tu priču, pošto sa Severnom ligom još uvijek ne znam šta će biti sad u ovoj situaciji, da kažem, i koji format i šta će biti. Taj fair play za njega se zna već 2-3 godine, tako nije to ništa novo. Da li će se oni striktno pridržavati toga ili ne, to je ostaje da se vidi, jer mislim da ne samo naši klubovi, nego svi klubovi u Evropi imaju dosta problema sa financijama. Hvala, izvolite, sledeći video. Ono što je sigurno, to je da će Euroliga da se igra i to u formatu 24 tima, sledeće godine. Verovatno godinu dana iza toga prelazi se na format 16 ekipa. I normalno da i oni gledaju da učestvuju u Euroligi. Podrazumeva se da do nje dođu oni koji imaju dobru finansijsku situaciju. Naša situacija je specifična. Ali
siguran sam da će u slučaju da Partizan, ako eventualno dođe do toga, da reprezentuje grad i državu u tom takmičenju, državu uraditi ipak sve što do nje zavisi da ta reprezentacija bude dostojna. Pa, izvolite, neko pitanje za kraj. Nema? U redu, hvala.